je reality show programu Farma i njenoj zvezdi Katarini Živković i njenom dečku Banetu Jankoviću. Oni žive zajedno, a kako izgleda njihov stan i kakvi su njihovi dalji planovi, kamera emisije City je bila tu da to zabeleži za vas. Načuli smo da su Kaća i Bane počeli da žive zajedno, da su vereni i da žele da imaju troje dece. Da bi mi sve to proverili, ekipa City-a uputila se na Novi Beograd. U Banetovoj kući vrata otvara Kaća, a nas zanima gde je gazda. Sada će da dođe. Domaćica Kaća poslužila nas je kolačima. Sveže ispečeni, još uvek su topli. Možete da se poslužite. Da ne skrećemo puno mi sa teme, mi smo došli da proverimo da li si ti Kaća verena. Kupio mi je prsten. Čestitamo. Koji nije verenički. E sad, to su drugi možda doživeli kao vernički prsten, ja nisam, a nije ni on. Znači ništa od veride, ali ono što mi potvrđujemo je da je zaljubljena. Odlučila sam da svaka moja sljedeća pesma bude ljubavna i da govori o ljubavi. Mi o Vuku, a Vuk na vrat. Uvek sve sam radila i slušala sam svoje srce. Evo, bye. Ok. Pa gde si ti? Ćao. A to što hoće da mu rodi troje dece, šta kaže na to? Čista istina. Zna se ko se pita. Uskoro slave i godišnicu veze započetu pred našim kamerama i samo nama odaju planove kako će proslaviti. Planiramo da odemo na Tajland. Osim godišnjice, Kaća je isplanirala i novogodišnju noć. Za novu godinu sam u Švedskoj, u Štokholmu. E sad, nije ni bitno gde je i kako se izgovara to mesto, već je bitan honorar. I to koga će prvo poljubiti u ponoć. Pa onoga ko mi bude bio najbliži. A mi mislili Bane. Ipak je i on poklonio pesmu Ljubav pred kamerama TV Pinka, kao i mnoga druga iznenađenja, kako sama Kaća tvrdi. Kupuje garderobu, kupuje haljine, svakog jutra doručak u krevet. Za ovu poklon pesmu uradila je i spot koji mnogi porede sa spotom Jennifer Lopez. Tako Bane tu u šali kaže misi William Levy. Bane kao William Levy u spotu se odlično snašao, a Kaća? Meni je bilo jako čudno zato što i nisam neka glumica. Kaća nije glumica, to i mi potvrđujemo. Iskreno nam je rekla da posle nastupa po beogradskim klubovima i u Makedoniji i tako dalje, ide u pravac Leskovac, pošto mi je slava. Svuda pođi, kući dođi.